Gospodin Zoran Filipović je sa nama večeras u studiju. Gospodine Filipoviću, dobroveče i dobrodošli u Sportel Indirekt. Još brzo sam, hvala na pozivu. Kako ste videli utakmicu Srbije i Litvanije? O tome ćemo naravno pričati. Pričat ćemo i o utakmici koja prestoji između Crne Gore i Srbije, ali za početak hajde da izanaliziramo ono što smo videli u petak. Pobeda od 2-0, onako deluje rutinski. Kako ste vi videli meč? Baš je to prava reč, rutinski. Mislim da je jako važan bio taj rezultat. Pozitivan, tri boda su dobijena u jednom utakmici gde je Litvanija pokazala da ima kvaliteta. Da po meni ta reprezentacija, ako bude tako igrala na sledećim mečima, da će iznenaditi sigurno neke protivnike u tim utakmicama, jer pokazali su svoj kvalitet. Srbija je rutinski to odigrala, dala dva gola. Jako je pozitivno jedna stvar, da osim toga što smo dobili utakmicu, došlo je do pomeranja u samom sastavu reprezentacije, gde je Pixi mogao i da vidi na delu neke nove igrače, kao što je Reković iz Zvezde i Samardžić koji je ušao u drugom poluvremenu. Marko Grujić je počeo utakmicu. Marko Grujić koji je u dobroj formi, koji je odlično odigrao sinoć i koji dobro igra također u Portu, te standarda sada, tako da je mnogo pozitivnih stvari u tom smislu bilo. Važna je pobjeda u svakom slučaju. Sad Pixi, kao sled to zna već s kakvim igračima raspolaže, vidio ih je uživo. Pred ovu utakmicu u Crnoj Gori, koja će biti drugačija u svakom smislu reči. Jel bilo je to možda za vas konkretno, vi ste inače u funkciji skauta u Fudbalskom savezu Srbije, iznenađenje što se sastava tiče nekako? Eraković je počeo, Nemanja Gudelj je počeo na tom mestu centralnog defanzivca u sistemu sa tri. Da li se to negde očekivalo, da li je zapravo Litvanija poslužila kao proba za ono što ćemo gledati u nastavku kvalifikacije protiv snažnijih rivala kakvi su i Crna Gora i Bugarska i Mađarska? Sigurno, Pixi je tako i uradio, da je stavio i Gudelja na tom mestu gde on inače igra u Sevilji kao štoper i da li desno, da li po centralnom delu terena. Stavio je Reković kao štopera i posle ga je stavio takođe kao desnog beka. Znači, to su te varijante koje Pixi polako priprema za sledeće utakmice. Tako da je na delu video šta i kako, koliko možda funkcioniše taj sistem sa tri ili sa pet. Tako da je to jako pozitivno i bilo. I Pixi imao tu nameru, ideju i mislim da sada sigurno ima širu i bolju sliku kako će da nastupa u sledećim utakmicama. Da, sve u svemu, ono što je ostalo isto, to je upravo taj sistem. Da se igra sa tri defanzivca ili sa pet, u zavisnosti naravno da li se napada ili brani. Selektor, dakle, definitivno nije odustao od svoje vizije, ni u ovim kvalifikacijama. Pa nije. Taj sistem se pokazuje pozitivnim samim ulaskom u svetski šampionat u Kataru, tako da je taj sistem neće menjati i verovatno po tim karakteristikama svojih igrača koje raspolaže, taj sistem i odgovara. Sigurno da je sad verovatno veća koncentracija u toj defanzivi, tako da kažem da smo mi na svetskom prvenstvu imali taj debat balans, nije postoje neki balans u toku tih utakmica i dobro je to što Pixi tako i radi, da bi popravio taj balans u samoj ekipi, da je dosta škripalo u defanzivnom smislu reći. Mada videli smo i protiv Litvanije, dozvolili smo im dve izuzetno dobre šanse, jednom u prvom poluvremenu, jednom u drugom kada je Nemanja Gudelj ispao. Da li se smeju dopuštati takve prilike ozbiljnijim rivalima? Pa to je fudbal, to ne možeš predvidiš šta se desiti u tih 90 minuta, mislim, to je kvalitet samog protivnika da je napravio taj višak, tako da kažem, driblingom Gudelj je proklizao. To je fudbal, to je utakmica, to kao selektor i kao trener ne možeš da kontrolišeš. Ali jako važno da taj sistem postoji, da je implantiran već i da igrači sve sami znaju kako se treba da ponašaju sa loptom ili bez lopte. I jako, jako je pozitivno u jednom smislu takođe taj rezultat, jer prva utakmica kad se igra u kvalifikacijama uvijek je komplikovana. Jer posle toke pauze meseci su prošli da se opet igrači skupe, da se upoznaju opet sa novim igračima koji su i došli. Tako da je taj pristup samoj utakmici je bio pozitivno u smislu koncentracije takmičarske, tako da kažem. Ipak imao si protivnika Litvanije koja je pokazala svoje kvalitete u fizičkom smislu, u taktičkom smislu, tako da su mogli čak i da iznenade. Međutim, ipak to je prošlo kako je prošlo, pozitivno za nas i jako je dobro da sa nekom dozom pouzdanja idemo u tu utakmicu protiv Crne Gore koja će biti komplikovanija za ovom slučaju. Da budemo pošteni naravno i da kažemo da Srbija
da je Srbija neretko znala i da ostane bez pobede na startu kvalifikacije, bilo evropskih ili za svetsko prvenstvo, tako da eto, i u tome je ovo dobar početak pa, i jedan sigurni, zalog za budućnost, je li tako? Sigurni, znajući da posle koliko godina nismo otišli na evropsko prvenstvo, znajući da prva utakmica uvek je važna, sledeći protivnik je uvek važan, a prva utakmica uvek komplikovanija, što sam rekao malo pre, da se skupe opet momci, da imaju tu hemiju koju su i nekad i imali i imaju, vidim, i dan danas, tako da je to jako važan moment. Da li već sada možemo da govorimo o jednom kontinuitetu reprezentacije Srbije, pre svega zbog načina igre? Videli smo i protiv Litvanaca neke akcije koje su se primjenjivale i u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, pa i na svetskom prvenstvu, gde je konstantno ponavljanje Filipa Kostića po levoj strani, gde je uloga Dušana Tadića koja je ostala nepromenjena i Aleksandar Mitrović i Dušan Vlahović kao dvojica najisturenijih, kao dve glavne napadačke poluge. Pa sigurno ta koncepcija i strategija Pixija postoji i juče to i pokazao. Sada sigurno srednji red, manevarski red može malo promeniti, ali jako je važno da smo videli ovog malog Samardžića juče u... Kako je vam on delovao, eto, za to kratko vreme? Pa, delo je jako pozitivno. Vidi se da je tehnički momak jako dobro potkovan, zna da igra, ima ideju kad ima loptu u svom posjedu, tako sigurno da obećava i da će sigurno u sledećim utakmicama Pixi mu dati veću minutažu. Tako jedan pozitivan utisak je ostavio. Sve u svemu, veliki plus za svaku ekipu je kad u toj sredini terena ima igrače kakvi su i Samardžić i Sergej Milinković-Savić i naravno na kraju Dušan Tadić. Malo ko se može pohvaliti takvim kalibrom. Pa sigurno, to je jako važna stavka u našem timu s tim kvalitetom, evropskim kvalitetom, tako da kažem, ti svi igrači igraju u velikim klubovima u Evropi. Imamo taj dodatni kvalitet, imamo posle dva špica koji su jako dobri i opasni i u tandemu, sa zavisi da ćemo igrati s jednim ili dva špica, ali to je do selektora, ali tu postoji kvalitet, što je jako važno. I kad pogledate filozofiju Pixija i same ekipe, je ta filozofija napadačka, tako da, što sam rekao malo pre, taj balans sigurno će postojati bolji između defanzive i ofanzive, tako da je tu poenta, što je Pixija rekao posle konferencije. Je tu ključ zapravo u tom balansu? U svakoj ekipi i selekciji, timu, balans mora da postoji. Bez balansa je veliki problem što tiče samog rezultata. Možemo da napravimo i dva, tri špica, ali ako nemaš taj balans, ako nemaš defanzivu, ako nemaš to pomeranje bez lopte, komplikovano je da i dobiješ utakmicu bez obzira, kao što se vidi na terenu koji imaš špice, imaš ofanzivni igrač. Kako komentarišete publiku? Publika je izvanredna. Bilo je, da, to sam baš i hteo da kažem, znatno više od očekivanja. Prognoziralo se će biti 5, 6, 10 hiljada, bilo je, čini mi se, dobrih 25 hiljada navijača. Mahom dece, čule su se, što je izuzetno jedna pozitivna stvar. Jasno. Vidimo i decu na tribinama, konačno, u velikom broju. Da, jako je pozitivna atmosfera bila na tribinama i vidjet ćemo i u budućnosti da još više gledalaca dođe da podrže reprezentaciju, jer publika kao publika je 12 igrač, tako da je to jako važan i bitan faktor da naša reprezentacija ima taj kult koji nekada i postoji, koji se malo izgubio, tako da je to mnogo, mnogo važno za same igrače, da je to ekstra motivacija za njih. Tako da je juče bilo sve pozitivno i navijenje dobro, ambijent dobar. Čini se da vera u reprezentaciju nije izgubljena uprkos onom lošem rezultatu u Kataru, nekako verujemo da ćemo baš u ovim kvalifikacijama konačno ostvariti plasman evropskog prvenstva na kojem smo u zadnji put bili 2000. godine i vi ste bili neposredni učesnik, naravno. Da, bio sam te akcije evropskog prvenstva dane koje bi 2000. godine bio sam tu trener, u Edin Boško je bio selektor, Pixi je bio kapiten ekipe, Drulović je bio igrač također, ali taj vakum koji je nastao negativan za nas i takođe utiče na psihu ne samo igrača i stručnog štaba, nego na sam ambijent u narodu koji voli da reprezentacija pobedi. Tako da je zbog toga takođe bilo jako važno s pobedajući. Šta sledi? Sledi Crna Gora. Izuzetno dobro ste upoznati sa atmosferom, sa dešavanjima, bili ste selektor Crne Gore ne tako davno. Šta da očekujemo od tog duela, već je tu ponedeljak? Pa bit će komplikovana utakmica za nas. Sam ambijent, znajući taj ambijent dole u Crnoj Gori, u Podgorici,
teren, stadion, motivacija tih navijača i ne samo navijača, nego i samih igrača koji će imati ekstra motiv i plus posle pozitivnog rezultata sa Bugarima. U tom smislu je psihološka strana s naše strane jako važna da igrači moraju daju svoj maksimum da bi se dobila utakmica. Neće biti lako i zbog i samog terena i zbog samog ambijenta. Specifično je dosta. Crna Gora sad kao ekipa je nepredvidljiva, tako da kažem. Nepredvidljiva, opasno u datim momentima, da li štiše prekida samog ili nekog šuta iznenadnog. Jedna ekipa koja je kompaktna u samoj defanzivi, tako da kažem, i protiv nas sigurno će imati tu strategiju da očekaju neko iznenađenje od tih 90 minuta putem tih polukontri, kontri ili nekog prekida. Znači, jedna tarifa je jako, jako komplikovana za našu reprezentaciju. Koliko, odnosno, da li vas uopšte iznenađuje trijumf Crne Gore protiv Bugarske u Sofiji? Nekako stekao se utisak kao da su Bugari blagi favoriti u toj utakmici, a to na kraju se završilo trijumfom Crnogoraca. Gledao sam prvo poluvreme, samo jer sam išao poslije na našu utakmicu. Kažem, kao sam malo pre i rekao, reprezentacija je nepredvidljiva, Crna Gora je nepredvidljiva i prvo poluvreme je loše i odigrala, a je opet imala dva zicara, tri zicara da je mogla da da gol. Tako da su ti momenti uvek na strani reprezentacije Crne Gore, da je ipak iz neke polušanse ili šanse u momentu daju gol, tako da kažem... Tako su i gol dali, ukradena jedna lopta u toj nekoj nezgodnoj zoni za Bugare i brza kontra iz tri poteza, izuzetno onako lepa akcija na kraju. Lepa akcija, jasno, tu Jovetić koji je kvalitetan igrač, ušao je u drugo poluvreme, on je kod mene počeo da igra, imao je 18 godina samo i jedan ekstra igrač, samo su ga te povrede unazadile, tako da te kažem, u njegovoj profesionalnoj karijeri. Dobar momak, odličan igrač, tako da sa Savićem pozadi koji je lider tima, oni su kompaktni, imaju tu ekstra motivaciju kad igraju pogotovo u Podgorici, pogotovo kad igraju protiv takvih protivnika kao i igrača kao što je imamo u našoj reprezentaciji. Znači, i njima je to prilika za dokazivanje, eto, da su i oni na tom nekom sigurno, nivou. Sigurno, da igrač kao igrač ima tu motivaciju individualnu i posle normalno kao kolektiv su jači u tom smislu također. Šta je potrebno da Srbija uradi, na koji način da odigra da bi ostvarila pozitivan rezultat koji bi u mnogome, eto da kažemo, već posle dva kola ukazao taj put ka Nemačkoj? Pa jako je važno da reprezentacija pokaže svoj karakter koji je imala i u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Znači, ono što je ta hemija postoji, ali postoji i dan danas, mislim da to postoji, da se to pokaže i na samom terenu dole u Podgorici. Jer kvalitet je na našoj strani, individualni, kolektivni i tako dalje. Fudbal je čudna igra, uvek dođe do nekog iznenađenja, pogotovo u ovom savremenom, modernom fudbalu. Nema favorita, ima na papiru samo favorita pred svaku utakmicu, ali to treba pokazati na terenu. Znači, ta psihološka priprema je jako važna i ta motivacija sama individualnog igrača je jako važna u tom smislu. Kvalitetno ne fali, ali to treba pokazati ti 90 minuta u toku utakmice. Možemo li da očekujemo određene promjene u sastavu reprezentacije Srbije, ono ako možete to vi, da budete insajder u odnosu na Litvaniju, možda da Sergij Milinković-Savić počne ili da... Pa možda postoji ta kombinacija, sad sve zavisi od seleta, od Pixija, kako će i šta će odlučiti, poznaje sve igrače i kaže mi to je dobro bilo za njega sad u ovom trenutku da pogleda uživo, tako da kažemo, na takmičarskoj utakmici kako igrači su u formi. Tako da je i samim izmenama on je štedio neke igrače za ovu važnu utakmicu dole u Podgorici. Sve u svemu, eto, iako je tek početak, naravno, kvalifikacija, s obzirom na druge rivale i samo četiri rivala u grupi, ukoliko se bi se ostvarila pobjeda ili pozitivan rezultat u Podgorici, nekako mogli bismo već polako da naslutimo kako će se ove kvalifikacije završiti i da to ide u pravom smeru za nas. Pa dobro, možda ide u pravom smeru, međutim, treba još pretrčati, tako kažem, kilometre da bi se došlo do samog uspeha. Svaka utakmica ima svoj značaj i sljedeća sigurno je značajna kao što je bila značajna Litvanija i sada Crna Gora, ali jako je bilo dobro u tom našem ambijentu
ovde da se dobije Crna Gora da bi se dobio opetno kod samopouzdanje i neki optimizam koji je postojao i treba da postoji zbog samog kvaliteta. Ajde, se pošalje poruka ostalim rivalima. Ali nemamo zaboraviti Mađarsku. Kako je vaše mišljenje o njoj konkretno? Je to najveći rival u grupi? Jako, najveći rival je Mađarska. Po meni je to najveći rival Mađarska. Imaju istog selektora toliko godina. Imaju manje više isti sastav tih godina koji su u prošlim kvalifikacijama ne iznenadili i protivnike da su... Pa vidjeli smo ih i u Ligi Nacije, u onoj izuzetno snažnoj grupi, malo je nedostajalo da oni odu u play-off. Malo, znači imaju stvarno dobar kvalitet, imaju, mislim da to, oni su glavni konkurent za prvo ili drugo mesto, tako da je jaka reprezentacija. Tako da kažem, svaka utakmica je važna, svaki bod je važan i ne treba stati samo... Na jednoj utakmici, neko svaka utakmica u sljedeća je najvažnija. Ali sve u svemu imamo razloga za optimizam, kako rekao smo da će ovo biti te kvalifikacije. Pa dobro ima vlada optimizam, ali ne i suviše veliki optimizam. Ne zaboravite, kad smo došli u Katar, koji je optimizam bio i u narodu i u navijačima, koji su bili stvarno izvanredni na svjetskom prvenstvu, taj pretrenut optimizam je kontraprodukt, tako da kažem, jer treba doza optimizma, u svakom slučaju treba da postoji kod svakoga i pojedinca i navijača i trenera, ali treba biti realan sa nogama na zemlji, što se kaže, i imati tu koncentraciju takmičarsku koja je jako, jako važna, jer danas lakih protivnika nema. Da li je naučena ta lekcija, eto, dali ste mi jedan šlagvor za pitanje iz Katara, tog prevelikih očekivanja i prevelikog optimizma? Euforija je nastala, smo stvarno bili izvanredni u tim kvalifikacijama, da smo tukli Portugal u sred Lisabona, postoje sigurno taj razlog za taj optimizam. Međutim, toliko euforije, toliko optimiza je suviše kontraproduktivno je, tako da ali sigurno da su izvučene pouke sa tog svjetskog prvenstva i sada što je sigurno Pixi zna 100%, da sad drugo takmičenje, drugi protivnici, zna realnost i kapacitete svakog pojedinca koji igra za nacionalni tim, i dobro je što je i promešao malo, što je ubacio i mlađe igrače, i da ih i na licu mesta vidi njihovi kapacitete na utakmici, na treningu i u hotelu, tako da je to jako, jako pozitivno, jer treba ipak, reprezentacija stalno se menja, stalno se usavršava, i dobro je što su neki novi igrači došli. Dobro, meni ostaje samo da vam zahvalim na gostovanju u emisiji Sportal Indirekt. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovo nekim još lepšim povodima, pa zašto da ne, eto, kada se plasiramo na Evropsko prvenstvo. Hvala, zadovoljstvo. Bio je to gospodin Zoran Filipović, sa kojim smo analizirali utakmicu između Srbije i Litvanije i najavili duel Srbije protiv Crne Gore u Podgorici, koji je na programu u ponedeljak, a vi ostanite uz Blitz televiziju, pošto u nastavku emisije Sportal Indirekt sledi još mnogo zanimljivog sadržaja.